Što se tiče uličnih tuča, molim vas, nemoj da verujete idiotima, ono, odbrana od noža, odbrana od pištolja. To ne postoji. Kad neko izvadi nož, daj novčanik. I izvadiš i daš novčanik. To je sve što treba da znaš. Kad neko izvadi pištolj, kažeš daj novčanik, daš novčanik. Eventualno pobegneš kad neko izvadi nož. Kad izvadi pištolj, ne bežiš. Daš novčanik, telefon, cipele, sve u redu. Znači, nemoj da se primate na one idiote iz Aikida, on kad napadne ti mu radi ovo. Svi ovi koji su kao polupoznavaci boračkih veština su izbodeni zato što su probali neki od onih zahvata. To ne biva u realnom svetu.